U Novom Sadu vlasnik pitbula uhapšen je jer je pas prethodno na smrt izujedao njegovog oca. Prošle nedelje vlasnički pas u naselju Solidarnost u Leskovcu izujedao je dečaka starog 9 godina koji je potom ušivan u urgentnom centru opšte bolnice. Šta budi zver u psu? Šta su uzroci agresije? Kakve su posledice po vlasnike, kakve po pse? Dina Cepenjar. Najjača i najduža simbioza između dve vrste sisara je između čoveka i psa i traje preko 10.000 godina. Zbog toga su posebno potresne vesti da je pre 5 dana u Leskovcu pas izujedao dečaka, a pre 2 dana u Novom Sadu pitbull ubio je oca svog vlasnika. Niti poznajem ljude, niti poznajem psa, ali definitivno znam zbog čega ljudi dolaze sa kućnim psima. To je na prvom mestu situacija gde su psi preuzeli ulogu vođa čopora, gde jednostavno vlasnici nisu znali i imali iskustva sa tim kako da to izvedu na pravi put, odnosno da oni ipak postave neke standarde u tom njihovom odnosu. Tako da samo to može biti. Ne postoji pitom ili agresivan pitbull, niti postoji agresivna rasa pasa. Zver u njima budi čovek, kažu dreseri. Namerno, batinama, izgladnjivanjem i zanemarivanjem, a ne namerno iz neznanja o postupanju prema određenoj rasi. A svakoj rasi okidač za napad može da bude i samo nagli pokret. Potpuno je isti okidač i za maltezera i za irskog vučih hrta. Kad govorimo o okidaču, govorimo o nečemu zbog čega bi on bio isprovociran i reagovao suprotno našim očekivanjima ili opasno reagovao. Isti je, ali je posledica mala. Maltezer može da vam otkine zanokticu, a irski vučiji hrt podlakticu. Kod njih je, na primjer, trigger može da bude i čak udarac. I ako udarite takvog psa, on može da vam uzvrati na kraju krajeva. Jer ti psi, kažem, ako su, na primjer, u borbama i ako ih drugi pas ugrize, njima skače adrenalin i jednostavno i oni postanu zaslepljeni, oni klizu napadaju jednostavno, zato što jednostavno za to su pravljeni. Pored toga što su psi vekovima selekcijom odabirani za određene poslove da bi čoveku olakšali život na planeti, psi imaju i karakter koji se razvija na osnovu situacija u kojima su do tada bili. Oni su instinktivna bića koje i danas imaju bitnu ulogu u životu ljudi. Pa sve više i više je supstitut za otišlog partnera, za nedošlog partnera, za otišlu decu, za nedošlu decu, za određene vrste trauma koje nam pomaže da preživimo. Rekli bismo da je to emocionalni suport, ili tako, emocionalna podrška. Kako je on do toga došao? Pa možda je došao zbog toga što čitava njegova pojava psa, jedan termin koji se, mislim, iz biologije ili iz medicine, to je neotenija, nedovršeno, ima male okice, lepo nas gleda i vrlo dobro nas laže, da nas obožava. A mi njega stvarno iskreno volimo, a on je jedan mali, onako, lukrativni stvor, oportun koji radi sve da bi zadržao svoju poziciju u čoporu ili da bi je poboljšao. Do tragičnih ishoda dolazi kada zver u životinji probudi ili potceni čovek. A postoje ljudi koji se plaše, na primjer, drugih ljudi, pa jednostavno uzmu psa da bi ih pas branio. Uzimaju te rase pasa koji su otporne u borbama, znači kojima je podignut visok nivo tolerancije na bol. Ti psi su selektovani godinama, znači pravljeni su jednostavno toliko dugo da su oni jednostavno u borbama su mnogo izdržljiviji. I zbog toga neki ljudi koji jednostavno imaju lošu komunikaciju sa ostatkom sveta uzimaju psa. Postoje opet ljudi koji jednostavno žele da imaju neki statusni simbol. Tako da ima slučajeva ljudi koji uzimaju pse, koji ne znaju šta treba da rade s tim psima, kako da ih drže, kako prema njima da se ophode i ti na kraju psi postanu agresivni iz prostog razloga da su jednostavno imaju viške energije ili su držani u lako lošim uslovima. Pas traži vođu čopora, a njega vidi u čoveku. Ovaj pas koji je došao da učestvuje s nama u prilogu, on nije skinuo pogled sa mene. Iz kog razloga? Upravo zato što je on došao ovde da dobije svoju lopticu. On zna da do te loptice dolazi kroz određeni niz zahteva, što je sasvim prirodno za psa. Kako se ne bi desilo da pas preuzme ulogu vođe čopora, dreseri savetuju bučnu reakciju vlasnika u trenutku kada nije poslušao komandu ili je uradio nešto loše. Nikako batine. Dina Cepenjar, televizija Nova.